prelazak sa analognog na digitalno emitovanje TV signala trebalo bi da bude završen do juna sledeće godine. Prvi rok bio april 2012. A kao i svaka tehnološka revolucija, i ova sa sobom donosi mnoge prednosti i otvara put nekim novim mogućnostima. Šta to znači za sve nas? O tome pričamo ovog jutra. Tatjana Matić iz Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacije sa nama. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Evo, mi pričamo već nekoliko godina o svemu, naravno i o pripremi i samoj realizaciji. Uslov za prelazak na digitalno emitovanje je signal. Koliko je teritorija Srbije do sada pokriveno digitalnim signalom? Tako je, to je osnovni preduslov i mi ćemo praktično danom stupanja na snagu pravilnika o prelasku sa analognog na digitalno emitovanje koji će označiti kako će se sam prelazak kroz koje zone i u kom vremenskom periodu dešavati, označiti da je teritorija Republike Srbije sa preko 90% pokrivena digitalnim signalom. Ovo je jako važna činjenica jer država Republika Srbija ima obavezu da 95% stanovništva znači obuhvati i omogući pokrivenost digitalnim signalom. Jako je značajno da ćemo mi već 1. septembra dakle imati već 90% teritorije pokriveno digitalnim signalom. Da, rok prvi je bio 2012. jeste, ali je sada produžena. Međutim, TV prijemnici naravno ne mogu bez dodatne opreme. Oni stariji, oni koji nisu najnovije tehnologije i ne mogu prosto ni da reprodukuju TV signal. Trebalo bi da se neka dodatna oprema, jel, na njih ugradi ukoliko se sem ne kupi nov, jel to obezbeđeno, ko će snositi te troškove i da li je to uopšte moguće raditi? Jako je važno da napomenemo i da upoznamo naše građane, između ostalog od 1. septembra i kreće jedna velika medijska kampanja koja će pre svega se fokusirati na informisanju građana o tome šta znači prelazak sa analognog na digitalno emitovanje. Za jedan deo našeg stanovnika koji putem TV antene, znači zemaljskog TV kanala, primaju zapravo TV signal tako putem antene, ova promena je najznačajnija i ona će značiti da je neophodno kupiti i obezbediti set-top box, koji taj analogni signal koji je postao zapravo sada pretvara u digitalni onog trenutka kada se ta mreža uspostavi. Za sve druge naše građane koji inače koriste, imaju kablovsku mrežu ili satelitsku antenu ili IPT platformu, neće biti promena u prijemu. Dakle, oni će ostati i dalje. Oni su već i upoznati na neki način i već imaju određen veći i bolji kvalitet i slike i zvuka, što će se sada kada mreža inicijalno zaživi i kada budemo imali pokrivenost veliko digitalnom signala samo popraviti. Ali najviše zapravo je potrebno apelovati na ljude koji dakle su putem antene primali signal. Važno je da napomenemo da će resorno ministarstvo telekomunikacije i radna grupa koja je između ostalog sastavljena i od članova Ministarstva i kulture, Ministarstva rada, socijalne politike, RRA, RATEL-a. Radna grupa će doneti do kraja meseca program šeme pomoći. Kroz zakon o elektronskim komunikacijama mi smo se kao država obavezali da socijalno najugroženim kategorijama stanovništva obezbedimo set-top boksove i to je jako značajno da naši građani znaju. Moje pitanje je bilo, odnosilo se upravo što vi kažete na te antenske korisnike, tako da ih nazovemo, pošto prosto kad pomislimo na to, to je nama daleko, ali znamo da još uvek ima takvih korisnika. Ili imate podatke koliko otprilike procentualno u Srbiji ima takvih korisnika? Pa još uvek ih ima trenutno, procenat nije mali, on se kreće čak oko 40%. Da, važno je da napomenemo da će ovaj postupak uvođenja da zapravo digitalne televizije početi od 1. septembra i da ćemo mi u periodu od 1. septembra praktično do kraja aprila imati isto vremeno na čitavoj teritoriji Srbije i analogni i digitalni signal. Upravo da bi se dalo vremena i da bi se građani postepeno adaptirali na te nove tehnološke uslove i da bismo i mi naravno ukoliko primetimo negde da je slabija pokrivenost ili da jednostavno postoje određene smetnje u prijemu signala, da bismo imali vremena da do tog
roka koji je 17. jun 2015. godine, otklonimo sve te smetnje. Znači, u našoj zemlji postoji, posebno u određenim ruralnim krajevima, veliki broj korisnika antena i dalje. Naravno, to je jedan i od uslova Evropske unije. Tako je. Ali Evropska unija je u suštini i dala 10,5 miliona evra, ako se ne varam, Srbiji za uvođenje digitalizacije. Međutim, moje pitanje je hoće li to biti dovoljno? Mi smo upravo sada u fazi, da kažemo, završetka određenih radova na najznačajnijim antenskim stubovima. Ministarstvo građevine je tu naš veliki partner, dosta nam pomažu u vezi sa okončanjem nekih postupaka koji su bili kod rekonstrukcija najvažnijih stubova u Republici Srbiji. I takođe Evropska banka za obnovu i razvoj će kroz jedan kredit koji je vrlo povoljna, najpovoljniji zapravo mogući, doprineti da obezbedimo još dodatnu opremu koja nam je neophodna. Što znači da ova suma i ne pokriva sve troškove, je li tako? Da, mislite suma koja je bila prethodno od Evropske unije. Tako je, to je bilo za projekat koji se i završio 2012. godine. Sada kažem da upravo smo u toku u završnoj toj fazi i obezbedit ćemo kroz IBRD kredit dodatna sredstva za samu opremu, a država će kroz rebalans budžeta obezbediti dodatna sredstva, odnosno resorno ministarstvo telekomunikacija dodatna sredstva za nabavku seto boksova za najugroženije socijalne kategorije. Šta dobijemo digitalizacijom? Mislim i zemlja Srbija i svi mi obični građani. Pa prije svega mislim da je najvažnija stvar da hvatamo korak sa svetom i sa našim okruženjem u kome su svi već prešli na digitalni signal. To je naravno tako je najvažnije, ali pored toga ono što je jako važno i za našu, da kažemo, privredu i za naše građane jeste činjenica da oslobađanjem tih frekvencija mi ćemo zapravo imati mogućnost prodaje takozvane, to je ta digitalna čuvena dividenda od koje su neke zemlje u okruženju, kao što je recimo Hrvatska, prihodovale do 100 miliona eura. Zapravo, vi oslobađate frekvencije i one postaju raspoložive za prodaju. Mnogo operatora je zainteresovano za taj deo spektra frekvencijskog, jer to podrazume uvođenje nekih novih usluga, tehnologija, kao što je 4G tehnologija. Sad je to sledeće pitanje bilo ovako za kraj, pošto prerasli smo 3G, to sad dolazimo u 4G, pa evo to par reči, možete slobodno i o tome. E pa, upravo je, znači, to jedna između ostalog od prednosti, pored toga, pored uvođenja novih tehnologija, kao što je 4G tehnologija, za koju svi smo upoznati i zato nam je tako zanimljiva, to će otvoriti i uvođenje čitavog niza novih nekih usluga, između ostalog i pay TV kanala, uslovnog, dakle, pristupa. Sve su to nove usluge koje će operatorima, kako mobilne telefonije, tako i svim ostalim omogućiti već da kažemo, prisustvo na tržištu, veću konkurenciju, to će nama kao korisnicima sigurno puno značiti, jer od veće konkurencije očekujemo manje cene, bolju uslugu. Jako je važno da će to takođe doprineti boljoj pokrivenosti teritorije Republike Srbije internetom, mnogo brži protok interneta, što je takođe jako važno za razvoj ruralnih, da kažemo, krajeva i jako je važno za ravnomerni regionalni razvoj, jer vi znate da bez dobre telekomunikacione infrastrukture ne možete privući ni investitore, ne može ni privreda zaživeti. To je danas postalo, pored putne infrastrukture, telekomunikacijona je podjednako važna. A ovo će upravo doprineti razvojno. Hvala vam najlepše što ste bili naša gošća ovoga jutra. I eto, naravno, vi ste rekli od septembra počinje, je li tako? Tako je. Ali onda ćemo prve rezultate moći možda da vidimo za nekih mesec dana, pa ćemo malo pričati i o tom.